biri, biri, biri. Biri, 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 biri. Ovo je 5. dan kako su stigli. Prvo mišljenje što smo imali da su divlje guske, ali što su bili mnogo veliki, ovde su sleteli, onda šunjanje da ne pobegnu i odmah smo videli da su labude. 5 dana su tu već, ne plaše se ni od dece, ni od ljudi, obilazimo ih stalno. Za sad najviše vole da jedu hleba i smoki. Pokušali smo meke trave, kupus slabo, jabuke, ovi malečki, bebice. Nekad i uzmu jabuku krušku, ali najviše vole hleba i testenine. Baš su lepi labudovi i dolazimo sa našim roditeljima da ih hranimo. Ovde im odgovara, za sad im je dobro. Koliko će da ostanu, ne znam. Naše je samo da ih obilazimo, hranimo i da se igramo s njima.